došao je red da šišamo meni omiljenu živu ogradu, a to je pirokanta. Zašto mi je pirokanta omiljena živa ograda? Pa zato što je nezahtevna, prima se lako, ne traži mnogo vode. Pogledajte, sad je mazim i spremna je za šišanje, ali za 2-3 nedelje ovo bi bilo nemoguće jer ova ruka bi bila krvava od trna. Tako da pirokanta idemo da je šišamo i da radimo. Zašto mi je pirokanta omiljena ograda? Zato što je, ne mislite o njoj, jednostavno je posadite i nemate uopšte brigu da li će se primiti, da li neće, primit će se sigurno. Ne traži puno vode, ne traži puno rada, traži da je pošišate i jednom godišnje, eventualno 2 puta, ako baš želite da imate onako da je uformirate i to je to. Pirokanta, zašto je sad u ovom trenutku šišam recimo u junu, mjesecu, sredinom juna? Pa šišam je zbog toga što sam čekao da prođe cvetanje, vidite ovdje. Ovo ovdje, vidite ovo. To su bobice koje će prerasti u fine plodove koji će biti narančasti ili žuto, jarko, vatreno žute boje. Zašto su mi ovi plodovi važni? Ovi plodovi su mi važni iz razloga što su dekorativni s jedne strane, a sa druge još važnije tokom zime. Ova živa ograda je puna ptica, kosovi, vrapčići, sve se sklanja tu. Zašto sklanja? Zato što ona svojim trnom, pogledajte ovo, svaka ova grana će biti jedan trn. I u ovom trenutku ona je nežna i dozvoljava mi ovo da radim sa rukom. Gledajte ovdje, ovo je starija grana. Ova starija grana koja nosi plodove, ona je puna trne. Ovo je svaka ova grana je trn. I ona ima bezbroj ovih malih trnčića sa strane. Kad se ubodete na ovaj trn, pogledajte ovo ovdje. Ovo je nova grana koja tera ispod svakog lista trn. Ovaj trn je sad nežan i mogu da se igram s njim. Ali kad se ubodete na ovaj trn, znači to je strahovito kako boli. Odlična je, da se ponovim, odlična je za prostore koje želite se zaštititi od upada, od pasa, lutalica, od bilo kakvih životinja koje vam ulaze, lisice, jazavci, zavisi da imate vikendicu, preporučio bih ovu živu ogradu. Ajmo da palimo trimer i da vam pokažem kako mi šišamo pirokantu. Kad šišate pirokantu, i kad dobijete ovako dole da vam je sve popadalo, što je normalno. Pogledajte, ja ovu granu mogu da lomim, mogu da se igram s njom, mogu šta hoću. Ali vidite, svaka ta grana je isterala ovdje po trn. Taj trn. I taj trn je još uvijek nežan. Ako vi, vidite taj trn, ako vi ne pokupite sve ovo sa zemlje, što je sad palo, pogledajte kako on sad nežan. Vidite, ne bode ništa. Ali, dovoljno je da prođe 4-5 dana. Ovaj trn će svaki da odrveni i svaki taj trn probija čizmu, probija prst, probija rukavicu, sve probija. Tako da je jako važno ošišate kolica, vile, grablje, pokupite, sklonite i stavite na neko bezbedno mjesto gdje nećete gaziti preko toga. Ako neko naiđe ovdje po ovim ostacima od pirokante, recimo vozi bicikli, ta guma je probušena. Motor, guma je probušena. Skuter, guma je probušena. Sigurno. Tako da pospremite za sobom kad šišate, a ja nastavljam dalje.